Gledajte uživo Studio B preko našeg TV kanala i svih digitalnih platformi koje imamo. Kada sam juče na društvenim mrežama najavila ko nam danas dolazi u goste, stiglo je mnogo vaših reakcija, neočekivano mnogo, mada sam znala da će privući pažnju. Neki su se javljali i pitali gde je bio sve ove godine, drugi su rekli bio je najbolji ministar prosvete, a pitanje koje se ubedljivo najviše puta pojavilo, to je moje prvo pitanje njemu, jeste kako bi izgledala savremena Srbija da je na stranačkim izborima u Demokratskoj stranci priznata pobeda za predsjednika Slobodana Vuksanovića, mom današnjem gostu. Dobar dan. Hvala na pozivu. Profesor dr. Slobodan Vuksanović, od sinoć direktor Pedagoškog muzeja. Pa već dve, tri nedelje sam direktor. Bilo zvanično, da. Ali već radim dve, tri nedelje, da. Potpisom formalizovano i dalje ste profesor univerziteta. Neću vas pitati prvo gde ste bili sve ove godine, nego šta bi bilo sa vama, šta bi bilo sa Srbijom da su izbori sada, februara 2000. godine u Sava centru bili čisti i da je vaša pobeda, kažu, priznat? Nisam ja pretenzijan toliko da sad o tome pričam i inače izbegavam. Ja vas pitam. Da, iz tog razloga, ali ja odgovaram uvek najjednostavnije. Verujem da jedan čovjek ne može da učini mnogo sam, mora da ima tim, sve i da je Superman. To važi za svakog i vladara kroz istoriju i naše predsednike ili direktore kompanija, direktore škola, svejedno, direktore muzeja. I zbog toga ja se nisam žalio tada na brojanje glasova, demokratski sam to priznao i otišao svojim putem, malo politički, malo profesorski, a sve ove godine, eto, imao sam sreću, radio sam i na državnom univerzitetu, ali imao sam najveću sreću da upoznam Iliju Bogarca, profesora koji me zaposlio, kod koga radim na Poslovno-humanitarnom fakultetu Union u Knez Mihajlovoj ulici. I mislim da to uvek treba poštovati i bez obzira na sve druge poslove i angažovanja, kad sretneš tako nekog dobrog i sposobnog čoveka, tu treba ostati u svom prirodnom ambijentu kao što je učionica, a posebno kada je reč o tipu čoveka kao što je Milija Bogarac. Jeste se vi zauvek odrekli politike? Nisam. Ja sam volao tri stvari u životu. To su bila košarka kad sam bio mlad, profesura koja traje i politika koja neka traje, neka ne traje, jer to ne zavisi od ličnih želja i ambicija, već i od odluka drugih. Nije baš tako. Vi ste se negde sami odlučili da se povučete u jednom trenutku i javnost je bila zatepana različitim glasinama o tome gde je ta jedan od najperspektivnijih, najmoćnijih, najinteligentnijih, od kojih se očekivalo mnogo. Zaista ste bili jedna od 3 ili 4 najkrupnije figure u jednom trenutku. Vaši bivši saradnici iz Ministarstva prosvete i dan danas žale za vama. Kao da ste sami odlučili da se povučete, a onda su u stvari tek počele političke borbe u Srbiji. Mislilo se da sve završilo 5. oktobrom, ma kakvi. Evo i danas ne prestaje. Kako danas gledate na... Imali smo izuzetno buran vikend. Da. Gledao sam sve vreme, vrteo sam kanale, to mi je ostala tako profesionalna deformacija iz vremena politike, a i urednička neka navika iz mlađih dana. I evo, mnogo je rečeno ovih dana. I evo da kažem, na koncu, pošto je sve to borba za vlast, to je u redu i legitimno, da zamislimo svi kada bi, recimo, sutra Aleksandar Vučić uslišio zahteve opozicije i predao im vlast. Kako bi izgledao naš život u Srbiji, jer bi Srbija tada imala za ministra policije Boška Obradovića, za ministra kulture Sergeja Trifunovića, za predsednika vlade Borka Stefanovića, a njegov ministar spoljnih poslova sigurno bi bio Vuk Jeremić. To bi vi tako vidite da bi se desila raspodela funkcija? To sasvim izvesno. Razume se da bi Đilas bio predsednik Republike. Jer mi pričamo samo o tome, o podeli funkcije. Da, samo o tome. Pričamo, jeste, to je buvlja pijaca. Je ta priča o tome, mi sad jurišamo na, ne znam, vlast, a posle ćemo tu vlast da damo ekspertima iz oblasti ekonomije, poljoprivrede, zdravstva, to... Dobro, taj smo film mnogo puta gledali. Taj film smo i nikad do kraja. Ali zamislite na što bi ličila Srbija i ako ljudi kad to zamisle, pomisle da bi taj dream team opozicioni bio rešenje njihovih nezadovoljstava, opravdanih često, njihovih problema, onda više tu nema šta da se govori. Ali ipak treba svako da razmisli, da se ne ubeđujemo. I druga stvar koju ja pratim sa žaljenjem,
kao što kaže slavna rečenica, u početku bi reč. U početku je bila reč na Twitteru, ja ne pratim Twitter, ali prenose televizije. Znači, to se dešava, da. Za mene je televizija. I dalje. Već, ja. U početku je bila reč i komentari su bili, kao mnogo puta u istoriji, kad su se pojavljivali tako ti neki neodgovorni ljudi. Pa dobro, on je glumac, njemu je oprošteno sve, umetnik je, pa dobro, narkoman je, oprošteno mu je, pijanac je, oprošteno mu je. A onda od te reči krenula je spirala, jer uvek u početku je reč, spirala nasilja i onda danas imamo lomljenje, ne znam, televizije, sticemo okolnosti, niko nije nastradao, sutra možda neko ih hoće. I tako to počinje. Jel vas to plaši početku, ili vam se to... Kako gledate na sve ove događaje? Kao čoveka, kao roditelja, kao profesora, kao građanina, naravno da me brine i plaši. Znate zašto vas pitam? Zato što se svi ovde sa užasom sećamo arapskog proleća. Da. Jel se ovde sad pravi neko balkansko, srpsko proleće? Makedonsko, ukrajinsko, da. Venecuelansko, albansko, bilo koje, uvek je isti recept, taj priručnik je uvek isti. Ja sam... Pa bar ja mogu da pričam ljudima koji šetaju i demonstriraju. Pa ja sam odrastao na demonstracijama. I organizovao. Od studentskih dana, kasnije sam i učestvovao u organizaciji i znam kako to sve funkcioniše. I kako funkcioniše? I valjda bi najpre meni trebalo verovati kad kažem koliko sam puta bio razočaran. Što bi jedan moj student rekao meni ovih dana, profesore, mnogo čime sam nezadovoljan, naravno, u državi uvek su ljudi nezadovoljni i ja sam koje čime nezadovoljan, ali stvarno nisam raspoložen da šetam da bi nekome uterivao lovu u džep. Eto, to tako mlad čovek kaže, to je tako iskreno, pojednostavljeno, a tačno istinito. A vi kad ste se borili i kad ste vi šetali, jeste se i vi onda borili za lovu ili za nešto drugo? Pa ja sam imao ideal da radim u svojoj trećoj beogradskoj gimnaziji kao profesor, nego šteta, niko nije išao u penziju, pa sam išao okolo po školama, radio u okolini, sve nadajući se da ću to dočekati. Kao da nam manjka ideja, to mi se sačini, tad je bila ideja, nekakva ideja, demokratizacija, ne znam šta je sad ideja konkretno, ali čini mi se da civilizacija je konkretno manjka ideja. Tako ljudi izlazi na demonstracije zato što su bili pokradeni izbori, recimo lokalni, beogradski i po raznim gradovima u Srbiji. 5. oktober je takođe posljedica pokušaja nepriznavanja izbornih rezultata. Dakle, bilo je nešto konkretno, opipljivo. Međutim, htio sam da kažem, kad je reč o prvoj gruboj reči, koja se na kraju završi teškim nasiljem, trebalo je tada odgovoriti, onako, nažalost, samo je jedna osoba tako odgovorila kako ja mislim da treba u startu saseći te ružne i opasne reči, opake reči, društveno više nego štetne, to je bila direktorka studija B. Mnogi su rekli, to je neprilično za jednu damu, za jednu ženu, majku, novinarku, intelektualku, međutim, ja apsolutno mislim da je to jedini način koji ona druga strana, divljačka strana, primitivna strana, može da razume. Ili je to ponovila i Crbljanovićka, isto to. Pa dobro, ali drugi primer takođe jeste upad u kabinet, kancelariju predsednice Skupštine. Da ne govorim sad o ideji štipanja žene za ruku. Nisam htjela da nam to bude tema uopšte, da što smo predaleko. Da, ok, zavrtanja ruke, ali da je to tad sasečeno u korenu, ne bi, pretpostavljam, bilo dalje ovih nasilnih projekata čiji smo svedoci svakog dana. Ja sam bio 6 godina poslanik opozicije u Skupštini, imao sam verbalne i žestoke polemike sa predsjednicima, raznim predsjednicima Skupštine i džentlmenske fine razgovore i sa nekima sam ostao kasnije u prijateljskim odnosima. Stvarno nikom u Skupštini nije padalo na pamet da ode u kancelariju predsjednika Skupštine da tamo nešto s njim raspravlja. Da stavimo zapetu na politiku za sad, pošto ste rekli da to nije zatvorena priča i zatvorena ambicija za... Slažem se. Sada ste formalno od juče direktor Pedagoškog muzeja. Jedna ustanova koja čini mi se dosta potencijala ima, ali koji mnogi naši muzeji i sama kao da je za muzej. Dakle, to je prosto nevjerovatno koliko mi dugu tradiciju imamo. Prva Beogradska gimnazija slavi 180 godina ove godine. Srpska crkva slavi 800 godina formalne autokefalnosti, to znači da imamo skoro 1000 godina, možda i duže, istoriju obrazovanja u Srbiji. A Pedagoški muzej, ta mala kuća, dokale Megdana, kako bi mogla dalje da funkcioniše? Koji je vaš koncept? Koje ideje imate? Evo sad, ove godine, 122 godine postojanja Pedagoškog muzeja i ja evo u ove 2-3 nedelje koliko sam tu,
moram da kažem da uživam u saradnji sa kolegama, jer imamo ukusno se u tom muzeju kako bi požele i Pariški Orsej. I zaista deca uživaju sa njima, jer ne samo da su obrazovani, već su onako i vedri, dolaze iz nastave, umeju sa decom, tako da je prijatno i deci, a prijatno i meni kao njihovom kolegi od nedavno. Ja sam donao jednu odluku da cena ulaznica bude svega 50 dinara za decu. 50 dinara? Da. Šta dokle su deca, do 18 ili do kraja osnovne? Deca su od preškolskog programa od obraništa pa redom. Dokle god su niži od nas. A da bude besplatno za vaspitače iz vrtića i zaposlene u prosveti, nisu to samo učiteljice i razne starešine, tu ima i domara, i tetkica, i pedagoga, psihologa, logopeda, i za članove njihovih porodica. Dakle, jedna učiteljica ili vaspitačica kad dovede decu u muzej, što ne bi povela i svoju decu. Često zaboravljamo da vaspitači i učitelji i profesori ne brinu samo o 30-ak naše dece, već da kod kuće imaju i svoju. Mogu da povedu svoju decu, mogu da povedu supruga ili već koga žele, i to je najmanje što ja mogu da predložim ovako iz pozicije muzeja. Odmah sada. I to važi, to je na sajtu, i tako već i dolaze svi već koji su bili u poseti u proteklih nekoliko nedelja. Šta još? Poslali smo, dakle, poziv svim vrtićima u Beogradu, svim školama u Srbiji i svim načelnicima 14 školskih uprava, jer deca kad već dolaze na ekskurziju u Beograd, idu Vide pobednika na Kalemegdanu, Vojni muzej, Knez Mihajlovu, eto, lokacija je baš tu na ulazu u Kalemegdan, i baš je divna stvar da to vide. Međutim, ima i druga stvar, druga dimenzija rada, a to su inostrani turisti. Meni kao Beograđaninu, kao Srbinu, kao stanovniku ove zemlje, kako god hoćete, jako drago kad čujem različite glasove, mislim, različite jezike. Knez Mihajlov. Jel ih ima? Ima ih u muzeju? Ima ih u muzeju. Međutim, oni su nam sugerisali da to nije uočljivo toliko u ponudi turističkoj, i onda sam se ja obratio gospodinu Popoviću, Miodragu Popoviću, predsjedniku turističke organizacije Beograda, koji je više nego profesionalno odmah reagovao. Čovjek radi taj svoj posao inače sa puno dara, i uvršćeni smo kao muzej u tu centralnu turističku ponudu Beograda, jer ne svedoči taj muzej postavke samo o istorijatu našeg školstva, već ukupno o kulturnoj istoriji i uopšte istoriji našoj, jel? Unazad gotovo dva veka. Takođe smo ostvarili odličnu saradnju sa JUT-om. Gospodin Seničić je više nego profesionalno odmah odgovorio. Ali ste baš... Da, i agencije su sve obaveštene. One rade inače taj svoj posao dovođenja dece na ekskurzije. I kad je reč o vrtićima, odmah nam je odgovorila gospođa Lidija Kutović, ona je direktor svih vrtića na Voždovcu. Dakle, Voždovac je biti prvi. Da, ona je više nego dobro radi svoj posao, sa puno, ovako vidim, entuzijazma. I nadam se da će iz drugih opština njene koleginice... Treba vremena. Naravno, ja ne mislim da to može sve za jedan dan. Oni imaju svoje programe i to se sve treba nekako da uklopi. Zato mi gledamo sa takvom gospodinom Vuksanoviću s takvim zanimljenjem filmove kao što su Noć u muzeju, a ne možemo da organizujemo, osim Muzeja nauke i tehnike, na Dorćolu rođendan dečiji u muzeju. Evo, to se sad... Muziku i dečiju. To se sad organizuje... Da, u pedagoškom muzeju jedna pametna mama je već dovela 20-ak klinaca na rođendansku proslavu, i to jako lepo funkcioniše, jer u ta 2-3 sata koliko traje obično dečiji rođendan, kustosi za kratko vreme, recimo 15-ak minuta, provedu decu kroz taj muzej koji u svojim delovima liči na muzej voštanih figura, sa figurama učitelja, đaka u onim skamijama iz 19. veka. Mnogo lep muzej, divno mesto. Mogu da vam kažem da deca odmah reaguju na prutić koji stoji na katedri i na šaku kukuruza koja stoji pored katedri, i isprobavaju te... Niste politički korektni sad. Da, ne, deca sama vole da isprobaju kako su izgledale te kazne. Mali mazohisti. I kažu da ne boli mnogo to klečanje na kukuruzu.
piše, bolje kad se uzme mobilni telefon. Dvorište, da. Dvorište je bogom dano za veću igru, zabavu. Tu mogu da se igraju neki starih igara, na raspolaganju su i krpenjače i slični neki rekviziti. Mogu da rade šta hoće uz tu svoju rođendansku tortu i uobičajenu zabavu. Obezbedili smo dvorište, lepo smo ga ugradili. I naravno, tu će uvek biti dva kustosa i cena je simbolična, 9000 dinara u odnosu na sva ostala mesta gde ljudi već organizuju rođendane, to je više nego simbolično. Ono što je uobičajeno u toj izložbi predstavljanja knjiga, mi smo i dosta najavljivali, pa ćemo i u budući. Moram za kraj da vas pitam, tačno prepoznajem retoriku i metodologiju one demokratske priče iz 2000-ih, vidim da ste odmah čovjek od akcije, to je taj glas, to je ta priroda. Žao mi je što vas nije bilo više prethodnih godina, ali možda je to i dobro, negdje ste se sačuvali u nekim turbulentnim vremenima. Kad sam već tako praktično, dajte mi još dok vam ukradem 5 sekundi. Dualno obrazovanje se sprovodi na najkonkretniji način u pedagoškom muzeju, tako što na praksu inače dolaze studenti pedagogije sa filozofskog fakulteta. Njihova profesorka Aleksandra Ilić, njihov predvodnik, koja radi svoj posao sa puno žara i ljubavi, i svaka je čast na tome, ona je predvodnik, oni organizuju radionice, a i naši kustosi organizuju radionice, recimo modna maštonica, kako bi deca oblačila đake i učitelje, onda popravke u muzeju uče od našeg fantastičnog tehničara muzejskog, gospodina Branislava, kako se popravljaju neke stvari. Zatim Sveti Sava u narodnim pričama i anegdotama, jer imamo i istoričare kustose. Tako da imamo kombinovanu iz više dimenzija, deca mogu i da se zabave i da svašta i nauče u muzeju. A imamo jednu važnu izložbu uskoro, a to je Srpska škola u Bosni. Tu ćemo izložbu ponuditi i drugim muzejima s kojima lepo sarađujemo, kao što je Muzej Vojvodine, jedan izuzetan muzej. I tu ćemo pozvati sve najvažnije ljude iz Republike Srpske, naravno Srbije. Da. Zanimljiva vam je priča. Ovo nije sad za vas, pošto ste rekli da uvek volite prosvetu i da se vraćate u učionice, ovo nije sa onih visina u kojima ste bili vlade, vrha vlasti, države, nije pedagoški muzej mala priča za vas. Pa znate kako, obično kažu, ko ne ume da uživa u svom, recimo, šumadijskom selu ili nekom drugom selu, taj nije ni za Pariz. Nije ni za Šanzelize. Aha, dobro što ste rekli, sve smo razumeli. Mnogo hvala, baš je razumeli, hvala vam. Vas ponovo ovde. Profesor dr. Slobodan Vuksanović, znate ga toliko dugo, pitali ste se gde je predaje na fakultetu, ali je tu i kao novi direktor pedagoškog muzeja Bistera Beogradske muzeologije koji vam od srca preporučujemo. Ostanite tu, vraćamo se brzo u studiju, jutro u Beogradu, mirno i mutno, baš tako.